Daće mu šansu. U toku emisije gledanje snimaka voditelj Milan Milošević je najavio video snimak na kom je bilo prikazano kako Anđelo Ranković i Sandra Rešić pričaju po kraj bazena u vrelom izdanju. Vide se emocije, ja sam rekla da će tu biti nešto, prokomentarisala je Milana Šarac. Čovek je danas rekao da tu nešto može da bude, a onda je Sandra rekla da ne može da mu pređe preko nekih stvari. Ja ne znam kako ona ne može da mu pređe preko druženja sa Dalilom, rekao je Karić. Ne, nije problem to, nego kako se on poneo prema meni tih pet dana, rekla je Sandra. Ja mislim da će napolju biti nešto, žao mi je što je on ispao gubav, sve se ograđuju od njega, rekao je Karić. Danas sam prvi put ustao i rekao da mi je krivo što je ostalo ovako malo vremena i neprijatno mi je i ne želim da se ova teme proteže nadalje, za neke stvari je ovde kasno. O budućnosti je prerano da se priča. Za osobu poput Sandre ću ostaviti prostora, jer ona vredi, rekao je Anđelo.